Jevreji Pirota su ovde jako dugo. Nažalost, više ne. Dugo su, što se meri, neko hiljada godina, preko 2000 godina. Jevreji su lakmus za nešto što se može nazvati dobrim životom. Znači, Jevreji su pokretljiv narod, pa ako negde ne valja, oni odu dalje. Ali u Pirotu su jako dugo. Nažalost, više ih nema. Oni su ovde bili dobro prihvaćeni, njih su, ovde smo ljudi voleli, sa njima su sarađivali, igrali se kao deca, išli u škole, već zajednički život. To zlo koje se namaklo na Pirot, ono je došlo u ratu i ono nije proizvod ili ishod nekih loših okolnosti u Pirotu, nego je ono namaknuto sa strane. Ti ljudi koji su došli da sprovedu fašističku politiku, oni su isproveli i oni nisu Piročanci, niti su građani Srbije. Građani Pirota su u meri koje su, o tome to ste dokumenta, koliko su mogli, pokušali da nešto tu od tim ljudima i pomognu, ali to nije moglo da, nije imalo ishoda. 178 ljudi, ima sad i nekih drugih cifara, ali to sad nije ni bitno, su samo sad tih nekoliko dana skupljeni, pokupljeni, stočni vagoni, Sofija, voz, lom, brodovi, Peć, Treblinka i niko se nije vratio. Ali ohrabrujuće je saznanje da građani Pirota nastoje da održe tu uspomenu na svoje nekadašnje sugrađane, o čemu svedoči i ovaj pomenik ovde iza nas i o čemu svedoči napor lokalne uprave Pirota da to sećanje održi. Ja se svim građanima u ime Saveza jevrejskih opština Srbije, ja se svim građanima i lokalnoj upravi Pirota zahvaljujem na toj pažnji.